Evropski parlament usvojio rezoluciju. Srbija mora da se uskladi sa spoljnom politikom Unije i više se posveti reformama. Bezobrazluk i pritisak, kaže predsednik Vučić. Vršio su dužnosti direktora EPS-a, mandat ističe za mesec i po. Umesto zakonom predviđenog konkursa za njegovog naslednika, čeka se reč norveških stručnjaka. Brian Walsh optužen za ubistvo supruge Ane Walsh. Određen mu je pritvor bez mogućnosti kaucije. Počinje Marker. Dobroveče. Zbog obilnih padavina koje su prouzrokovale ubrzani rast reka, vanredna situacija proglašena je u Sjenici i Prijepolju. Izlila se Grabovica i poplavila 40 objekata, a rastu i Ibar i Lim. Poplave u nas nisu retkost, baš kao ni izlivanje iz cisterni, ovoga puta mazuta. Na magistralnom putu u Nova Varoš-Prijepolje mazut se izlio u blizini benzinske pumpe. To je peti incident te vrste u zemlji u protekla tri meseca. Novost više nije ni rezolucija kojom nas Evropski parlament podseća šta sve treba da uradimo na evropskom putu, da uskladimo spoljnu politiku sa politikom Evropske unije i ojačamo posvećenost reformama. Za izveštaj je glasalo 2/3 poslanika. Usvajanje izveštaja Evropskog parlamenta je drugi zvanični poziv Srbiji za manje od dva meseca da usaglasi spoljnu politiku sa spoljnom politikom Evropske unije. Najveća prepreka ostaje uvođenje sankcija Rusiji zbog napada na Ukrajinu. Uprkos upozorenju da bi to moglo da utiče na njen evropski put, Srbija to ne čini skoro godinu dana. Očigledno, Srbija ima drugačije mišljenje od Evropske unije. Bili smo jasni, Srbi znaju našu poziciju. Poglavlje 31 o spoljnoj, bezbednosnoj i odbrambenoj politici jeste važan stub u usaglašavanju sa evropskim vrednostima i standardima. Iz Evropskog parlamenta, kažu za Insider, poruke iz izveštaja nisu nove, javno mogu da se čuju mesecima i srpski političari su sa njima vrlo dobro upoznati. Pogledajmo stvarnost. Pristupni pregovori sa Srbijom se nastavljaju, ali ne napreduju. To je stvarnost već više od godinu dana. Slali smo i šaljemo jasnu poruku. Ako Srbija želi da pregovori napreduju, onda ona mora da uradi tri stvari. Da nastavi reforme posebno u oblasti vladavine prava i energetici, da bude napretka u dijalogu Beograda i Prištine i poslednje, a možda i najvažnije, da radi sa Evropskom unijom kada je reč o brutalnoj agresiji Rusije na Ukrajinu, a to uključuje usklađivanje sa spoljnom politikom Unije i uvođenje sankcija. U rezoluciji Evropskog parlamenta o proširenju Unije iz novembra, Srbija je takođe pozvana da se usaglasi sa spoljnom politikom Unije. Beograd je tada saopštio da takve rezolucije nisu pravno obavezujuće. Da, ovo su političke rezolucije i mi predstavljamo građane svojih zemalja, pa one odražavaju i poglede tih zemalja. Zato mislim da je svaka diskusija da li je neka rezolucija obavezujuća u politici, u drugom planu. Uz poštovanje prema mojim dragim prijateljima u srpskoj politici, ovde je reč o stavu Evropskog parlamenta, ali i sentimentu koji preovladava Unijom. Srbija je jedina zemlja kandidat koja se nije usaglasila sa spoljnom politikom Evropske unije. Vrata Evropske unije, dodaje, i dalje su otvorena za Srbiju, a na srpskim političarima je da odluče koliko će brzo ići tim putem ili će, kako kažem, ostati zaglavljeni u mestu. U kontekstu bezbednosti, izveštaj Evropskog parlamenta bavio se Zapadnim Balkanom. Zabrinuti su zbog negativnog uticaja Rusije na region. Mi kritikujemo i žalimo zbog tog malignog uticaja, ali s druge strane mi treba da mu se nečim suprotstavimo. Zbog toga se zalažem da mi, zapadni svet i Evropska unija, budemo aktivni na Balkanu, u svih šest zemalja, i da se suprotstavimo lažnim vestima i propagandi iz trećih zemalja, pre svega iz Rusije. U izveštaju Evropskog parlamenta ponovljena je poruka da je zemljama Zapadnog Balkana mesto u Uniji. Međutim, da ima problema i u samoj Uniji, kada je reč o procesu proširenja, ukazuje usvajanje amandmana na izveštaj, kojima se traži pokretanje nezavisne istrage protiv komesara za proširenje.
Kako se navodi, Oliver Varhelji namerno nastoji da zaobiđe i potkopa centralni značaj demokratskih reformi u zemljama kandidatima. Goste markera je Milena Lazarević, programska direktorka Centra za evropske politike. Gospođo Lazarević, dobroveče. Dobroveče. To je druga rezolucija za nepuna dva meseca. Šta nam to govori? Pa ovako, najpre da pojasnimo stvari i da ih nazovemo pravim imenom. Ova rezolucija se od svojih 167 tačaka samo u jednoj tačici bavi Srbijom. Znači, ovo je pre svega izveštaj o sprovođenju čitave spoljne bezbednosne politike Evropske unije za 2022. godinu. To je samim tim dokument u kome se konstatuju i ponavljaju stvari koje je Evropski parlament govorio i o kojima je pisao u svim svojim rezolucijama i izveštajima tokom 2022. godine koje su se bavile spoljnom i bezbednosnom politikom. Samim tim činjenica je, i tu je gospodin Bilčik u pravu, da ovo nije ništa novo zapravo. Možda ste mogli čak i da primetite da jedna od tačaka poziva Evropsku uniju, jel, države članice, da daju status kandidata Bosni i Hercegovini, koji je ona već dobila krajem prošle godine. Znači, ovo je čak tekst dokumenta koji je usvojen tokom prošle godine i sada je prosto stavljen na usvajanje u plenarnom zasedanju Evropskog parlamenta. Tako da, iako je ovo, da kažem, relevantno za nas i pojašnjava, to jest, da kažem, jasna je poruka da Evropski parlament i dalje nastavlja istu politiku i ponavlja iste poruke koje smo mogli da čujemo i tokom prethodne godine, suštinski ovde nemamo ništa novo. Dakle, nemamo ništa novo, a da li zaista ovu drugu rezoluciju možemo da shvatimo kao dodatni pritisak na Beograd? Pa ja ga ne bih nazvala dodatnim pritiskom, ja bih ga nazvala kontinuiranim, jel, pritiskom ili zahtevom. Ja čak ovo ne bih ni mogla da nazovem nekim specijalnim pritiskom. Mi još uvek nismo videli nikakve suštinske posledice našeg neusloglašavanja sa spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije i sa restriktivnim merama prema Ruskoj federaciji, iako je bilo poziva da se, da kažem, da se u nekom konkretnijem smislu uvedu neke posledice koje bi, recimo, podrazumevale ili zamrzavanje nekih fondova ili čak obustavljanje pregovora. A kada to očekujete? Pa u ovom trenutku je teško to reći. Ja bih rekla da Evropska unija vrlo pažljivo sagledava situaciju u Srbiji i da je za sada pokazala dosta strpljenja za našu poziciju. Oni ne mogu da ne vrše taj pritisak. Mi smo jedina država u Evropi pored Belorusije, za koju je jasno da je u potpunosti na ruskoj strani u čitavom ovom krvavom konfliktu koji Rusija vodi u Ukrajini. Mi smo jedina zemlja koja se nije usaglasila sa tim restriktivnim merama i oni prosto tu vrstu zahteva moraju da ponavljaju, to je potpuno logično, a sa druge strane, ja bih rekla da su pokazali dosta fleksibilnosti prema nama s obzirom da još uvek nismo pretrpeli nikakve posledice, osim što nismo dobili otvaranje novih klastera u pregovorima. Čak i kada bi Beograd uveo sankcije Rusiji, da li bi to bilo dovoljno Briselu, po vašem mišljenju? Jer u danas usvojenoj rezoluciji piše da je preveliki uticaj Rusije na Zapadnom Balkanu. Da li bi to mogao da bude neki novi uslov? Znate kako, problem velikog ruskog uticaja je nešto o čemu se u Evropskoj uniji govori i piše i stalno se to ponavlja od 2018. godine. Naravno da je to sada poprimilo jedno potpuno novo obličje i potpuno novi ton od kad je Rusija napala Ukrajinu. Na smanjivanju tog uticaja Evropska unija radi i, to jest, ona, da kažem, pomaže državama Zapadnog Balkana, uključujući i Srbiju, da se taj uticaj smanjuje, naročito kada je u pitanju naša zavisnost od ruskih energenata. I to je proces koji će trajati, on se ne može završiti preko noći. Ali ja to ne bih nazvala nekom novinom, niti očekujem da tu možemo da dobijemo neku novu vrstu zahteva, osim onoga što se odnosi na samu spoljnu i bezbednostnu politiku Evropske unije. Znači, sve ono što Evropska unija u međuvremenu i u narednim mesecima bude donosila, bude usvajala u oblasti spoljne politike prema Rusiji, mi ćemo biti u obavezi u jednom trenutku da se sa time usaglasimo. Naše vlasti, naši zvaničnici tvrde da mi još uvek nismo u obavezi da se sa time usaglasimo, vodeći se tom starom mantrom da mi imamo vremena do članstva da se usaglasimo sa spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije.
To je jedan vrlo formalistički pristup koji prosto trenutno ne pije vodu. Sada kada imamo rat na teritoriji Evrope, prosto, da kažem, ti pritisci su naravno veći i to nije ništa lično prema Srbiji, to je, da kažem, ti zahtevi su isti prema svima. Da. I vi ste pomenuli energetiku. U rezoluciji piše da spoljna politika Srbije treba da se uskladi sa spoljnom politikom Unije, ali da je ojača posvećenost reformama. Na koje reforme se najpre misli, odnosno da li ste saglasni sa izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimirom Bilčikom? Već je, da kažem, više različitih izveštaja, ne samo Evropske unije, već i raznih međunarodnih nevladinih organizacija, domaćih nevladinih organizacija, utvrdilo da demokratija u Srbiji nazaduje, da vladavina prava u Srbiji nazaduje i to su te reforme na koje se misli. Posvećenost tim reformama je neophodna bez obzira na rat u Ukrajini, bez obzira na restriktivne mere protiv Rusije. Znači, to su stari zahtevi iz članstva u Evropskoj uniji koji proizilaze iz člana 2 ugovora o Evropskoj uniji koji zahteva od svih država članica da poštuju osnovne vrednosti Evropske unije i tu potpadaju i vladavina prava i demokratija i zaštita ljudskih manjinskih prava i tako dalje. Tako da to je prosto kriterijum za članstvo u Evropskoj uniji koji spada u klaster 1 i za koji znamo, mislim sa kojim smo upoznati već dugo i upoznati smo sa time da neke međunarodne i objektivne procene govore o tome da stanje u ovim oblastima nije na nivou na kojem bi trebalo da bude u jednoj državi koja pregovara članstvo u Evropskoj uniji. Kažete stari zahtevi, Bilčik pored sankcije Rusiji, reformi pominje napredak u dijalogu sa Prištinom i sami ste rekli, ali da li i Srbija treba da bude nezavisna od ruskih energenata? On tvrdi da Rusija koristi fosilna goriva kao oružje i sredstvo uticaja na zemlje Zapadnog Balkana. Ima li kraja onda zahtevima na evropskom putu Srbije? Ovaj zahtev je, kako da vam kažem, nešto što se konstatuje već duže vreme. Čitava Evropska unija radi na tome da smanji svoju zavisnost od ruskih energenata i ja bih rekla da ovo nije nikakav zahtev ili pritisak na Srbiju. To je jedan, da kažem, ja bih ga čak nazvala i prijateljskim predlogom, znači i prijateljskom sugestijom. Evropska unija nama i pomaže u tome da smanjimo svoju zavisnost od ruskih energenata. Mislim da bi u interesu naše zemlje u svakom slučaju bilo da ne bude zavisna od zemlje koja, kada je u pitanju snabdevanje energentima, od zemlje koja trenutno vodi rat i koja se suprotstavila čitavom evropskom kontinentu. Tako da ovo opet ne mogu da nazovem nekim pritiskom na Srbiju. Šta više, Evropska unija nam je u tom segmentu prijatelj i mislim da nam pomaže da radimo u interesu nas samih. Najlepše vam hvala na razgovoru u Markeru. Hvala i vama. Gošća Markera bila je programska direktorka Centra za evropske politike Milena Lazarević. Rezoluciju Evropskog parlamenta predsednik Srbije vidi kao pritisak, dok iz Ministarstva spoljnih poslova napomenju za Insider da u ovoj fazi pregovaračkog postupka nemamo obavezu da usaglašavamo spoljnu politiku sa politikom Evropske unije. Bezobrazluk i glupost, licemerje, neobavezujuća odluka. Neke su od prvih reagovanja zvaničnika iz Srbije na rezoluciju Evropskog parlamenta. Predsednik pita jeste li videli šta u tom dokumentu piše o Kosovu. Pošto je to mnogo gore od toga. To što oni traže, mi uvedemo sankcije, sve je to njihov posao. Evo šta kaže u delu oko Kosova. Ne bismo pričali o bezveznim i sitnim stvarima. Prvo, pozdravili su zahtev za članstvo u EU takozvano Kosovo, tu je bio takozvani split vote, podeljeni glasovi. Međutim, kaže se intenziviranje procesa dijaloga na osnovu međusobnog priznanja, pazite, te osuđuje niz eskalatornih poteza Srbije i aktera podržanih od strane Srbije. Srbi su pretili ratom. Zamislite, Srbi su pretili specijalnim Kurtijevim jedinicama ratu. I NATO. I to onda stanete i pitate se ima li kraja ljudskom bezobrazluku. Ne želim da kažem gluposti jer su oni sve samo ne glupi. Samo su bezobrazni i bezobzirni. Ti koji takve deklaracije usvajaju. Da li će nam otvarati klastere, kaže, baš ga briga, jer je namera, kako dodaje, jasna. Pritisak, pritisak, pritisak. Ovo im je treći put, ja mislim isto. Pritisak, pritisak, pritisak. I nikada nije dosta. I nikada nije dosta, zato što sila, a sila je na njihovoj strani, Boga ne moli, na silu sve mogu da provedu i to je to. Rezolucija nema obavezujući karakter, podsjećaju za Insider iz Ministarstva spoljnih poslova.
Ono što je tu važno napomenuti je da se Srbija u potpunosti pridržava pregovaračkog okvira u pristupnim pregovorima, kao jasne mape puta u našem eurointegrativnom procesu. To je politički okvir, odnosno pregovarački okvir je usvojila i sama Evropska unija. Prema tom pregovaračkom okviru mi nismo u obavezi da se u ovoj fazi pregovora usaglašavamo u potpunosti sa evropskom spoljnom politikom. Zahtev da Srbija usaglasi politiku sa politikom Evropske unije, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić vidi kao primer ogromnog licemerja, jer se, kako kaže, zamera Srbiji na neusaglašenosti, a ne pominje se da Kosovo ne želi da primenjuje briselski sporazum koji je potpisan pod pokroviteljstvom Evropske unije. Na ekonomskom planu cena srpske politike neutralnosti tek bi mogla da dođe na naplatu. Ekonomisti kažu Srbija neće još dugo moći da sedi na dve stolice. Srbija je uz Belorusiju jedina zemlja u Evropi koja skoro godinu dana od početka rata u Ukrajini nije uvela sankcije Rusiji. Uprkos tome, Evropska unija ostala je najveći spoljno-trgovinski partner Srbije. Ako vam je Nemačka prvi izvozni partner, prvi partner spoljnotrgovinski, ako Italija broj 3, znači Kina je na drugom mestu, ako oko 2/3 spoljnotrgovinske razmene se odnosi samo na zemlje Evropske unije, ako najveći deo investicija, negde oko 63% stranih direktnih investicija u proteklih 12 godina dolazi iz Evropske unije, onda jednostavno sa ekonomskog aspekta vi nemate drugo nego da politički reagujete u tom pravcu koji će dalje osnaživati vašu ekonomiju, a ne da je vežete za, da kažemo, neku drugu stranu koja se iscrpljuje direktno učešćem u ratu. Najznačajnija izvozna tržišta za proizvode Srbije u 2022. godini bila su Nemačka, Italija, Bosna i Hercegovina, dok smo najviše uvozili iz Kine, Nemačke, Rusije i Italije. Ni rat, a ni pritisci iz Evropske unije nisu značajnije umanjili trgovinsku razmenu između Srbije i Rusije. Mi smo u 2022. godini u odnosu na 2021. godinu vrednosno povećali izvoz u Rusiju, dakle privreda Srbije. Sa druge strane, pao je izvoz u Ukrajinu razumljivo, ali i dalje je postojao. Pao je u odnosu na 2021. godinu, ali i dalje su firme izvozile tamo. I dalje su naše firme uvozile iz Ukrajine i naravno uvozile iz Rusije. Međutim, u količinskom smislu, zato što imate, da kažemo, pre svega i taj faktor gubitka vrednosti evra, onda je taj rast saradnje sa Rusijom manji kada govorimo količinski nego što je vrednostno. Ali definitivno naše kompanije nisu odustale od tih tržišta. I u protekloj godini najviše stranih investicija stiglo nam je iz Evropske unije. Međutim, stručnjaci upozoravaju da bi to moglo da se promeni. Ono što zabrinjava i što se šalju signali političkom vrhu Srbije jeste da bi moglo doći do zavrtanja slavina u smislu otklona investitora sa srpskog tržišta i eventualno odlaska pojedinih investitora sa ovog tržišta, što bi značajno u negativnom smislu uticalo na privrednu dinamiku ovoj zemlji i to je, da kažemo, osnova za donošenje odluke o uvođenju sankcija, jer kada birate, sad govorimo čisto ekonomski, da li ćete da zadržite postojeći kurs svoje politike ili da ga menjate. Srbija je, kažu ekonomisti, do sada imala manevarski prostor za neuvođenje sankcija Rusiji. Međutim, taj prostor se smanjuje svakim novim danom rata u Ukrajini. Energetska kriza izazvana ratom u Ukrajini nije zaobišla ni Srbiju. Krizu smo dočekali gotovo nespremni, posebno kada je u pitanju EPS. Najveće javno preduzeće ne samo da se nije oporavilo od kolapsa prošle zime, već u međuvremenu nije dobilo ni direktora koji bi imao odrešene ruke da samostalno vodi preduzeće. Na čelu tog preduzeća je vršila dužnosti kojem mandat ističe 4. marta. Umesto toga, stigli su stručnjaci iz Norveške koji bi trebalo da snime stanje i predlože rešenje. Prvi savet smo već dobili, na čelu javnih preduzeća pa i EPS-a trebalo bi da dođe profesionalni kadar. Uporno radite isto, a očekujete drugačiji ishod. Tako ukratko može da se opiše situacija sa javnim preduzećima u Srbiji. I to je tako moglo da funkcioniše neko vreme. A onda je sistem počeo da puca. Koliko je pukao, trebalo bi da pokaže analiza stručnjaka iz Norveške. Poznato je da su nam već rekli ono što smo i sami znali.
Elektroprivredom moraju da upravljaju profesionalci. Mi radimo sa Norvežanima, kao što znate, uložit ćemo i novac u to. Postaći članovi naših nadzornih odbora, naših izvršnih organa. Hoćemo da promenimo načine koje smo upravljali našim preduzećima. I to vam pokazuje da hoćemo da se otkačimo od partijsko-parazitskog sistema. I pre Norvežana Srbija je imala zakon o javnim preduzećima koji predviđa da se direktor izabere na konkursu i ispuni niz strogih uslova. Između ostalog, trebalo bi da ima sledeće. Najmanje 5 godina radnog iskustva. Najmanje 3 godine radnog iskustva na poslovima koji su povezani sa poslovima javnog preduzeća. Da poznaje oblast korporativnog upravljanja. Da nije član organa političke stranke ili da mu je određeno mirovanje u vršenju funkcije u organu političke stranke. Uprkos tome, departizaciju javnih preduzeća i izbor profesionalaca na konkursima obećavali su svi premijeri od 2000. godine. U tom periodu je, međutim, direktor EPS-a samo 2 puta biran na konkursu, i to samo formalno, jer su imena bila poznata i pre samog raspisivanja, a direktora tog najvećeg javnog preduzeća uvek je birala najjača stranka u vlasti. Tako je odmah posle 2000. godine na konkursu izabran Ljubomir Gerić. Smenjen je posle afere sa trgovinom strujom, kada se sumnjalo da je EPS oštećen zaradi interesa privatnih trgovaca. Vođene su istrage, osnovan je i anketni odbor u Skupštini, čiji je rad javnost tada pratila kao što danas prati reality program, ali do sada nema epiloga. Drugi put direktor EPS-a na konkursu je izabran 2014. Aleksandar Obradović je 2 godine ranije postavljen na mesto vršioca dužnosti direktora EPS-a. Smenjen je 2016. u jeku afere sa nabavkom brojila, ali mu je zvanično zamerena nabavka 2 automobila marke Audi u vreme stezanja kaiša. Na njegovo mesto tada je kao vršilac dužnosti imenovan Milorad Grčić. Iako zakon kaže da u statusu vršioca dužnosti može da ostane samo godinu dana, Grčiću je status produžavan sve do januara prošle godine, kada je nakon kolapsa najveće termoelektrane i nakon javnih poziva iz vrha vlasti podneo ostavku. Na njegovo mesto kao vršilac dužnosti došao je Miroslav Tomašević. Pre imenovanja na čelo EPS-a bio je izvršni direktor za tehničke poslove proizvodnje energije u tom preduzeću. Početkom marta ističe mu zakonom ograničen rok od godinu dana u statusu vršioca dužnosti. Konkurs za sada nije raspisan. Gost markera je Nemanja Nenadić iz Transparentnosti Srbije. Gospodine Nenadić, dobro večer. Dobro večer. Zbog čega se, gospodine Nenadić, direktor javnih preduzeća, pa evo i EPS-a kao najvećeg javnog preduzeća, drže uporno u statusu vršioca dužnosti? Pa, negde bi bilo blisko pameti da se pomisli da je razlog za to činjenica da neko ko je vršilac dužnosti može da bude razrešen na bilo kojoj sednici vlade. Dakle, i bez bilo kakvog saopštavanja, bilo kakvog razloga. Za razliku od vršilaca dužnosti, kada se razrešava neko ko je već direktor, moraju biti utvrđeni razlozi, slabosti u poslovanju i tome slično. I to je, da kažemo, osnovni razlog zašto političari, vlada Srbije konkretno, vole vršioce dužnosti. S druge strane, to čini njihov status nesigurnim i oni umesto da sprovode neki program rada preduzeća, četvorogodišnji ili dugoročniji čak, su skloni tome da se povinuju glasovima i nalozima svojih političkih zaštitnika i da čine nešto što je možda u kratkoročnom, političkom ili ličnom interesu. Interesu. A na koji mi još način vršiocima dužnosti su im vezane ruke praktično? Pa, oni formalno imaju ovlašćenja ista kao što ima i direktor u punom mandatu. Ali u stvarnosti, kada je neko toliko ranjiv, u toliko ranjivom položaju, dakle, da može da bude razrešen bilo kada, ako se ne povinuje nalogu iz političkog vrha ili iz ministarstva ili iz vlade, već ko je zaslužan bio za postavljenje takvog vršioca dužnosti, može veoma lako da se suoči smenom. Dakle, smenom koja će biti opravdana nekim nepostojećim razlozima ili pak nikako neće biti ni pravdana. Imamo još jednu stvar, samo da napomenemo. Dakle, vrlo je bitno. Mi u Srbiji imamo veliki broj vršilaca dužnosti poput Grčića, koji je pomenut u prilogu, koji nisu čak ni vršioci dužnosti, već obični građani koji potpuno bespravno sede u foteljama direktora javnih preduzeća i oni su, naravno, u najranjivijem položaju
jer mogu čak i krivično da odgovaraju. I daleko od onih eksperata koje nam je svaka vlast obećavala. Predstavnici norveške kompanije, čuli smo i sada, koja se zove Rystad Energy, već neko vreme snimaju stanje energetskog sistema u Srbiji, pa naravno i stanje u EPS-u, što je i osnovno. Ono što smo čuli u novembru, kada su predstavnici Srbije, delegacija posetila Norvešku, jeste da stručnjaci te kompanije savjetuju uvođenje profesionalnog rukovodstva. Zašto je bilo neophodno, gospodine Nenadiću, da to kažu norveški stručnjaci kada to kaže zakon ove zemlje? Pa naravno da nije bilo neophodno i da je vrlo poznato bilo ljudima u vladi Srbije i predsedniku Srbije, koji je bio nekad predsednik vlade, da u Srbiji postoji zakon još od 2012. koji nalaže i predviđa proceduru za izbor profesionalnog menadžmenta u javnim preduzećima. Šta više, evo, mogli smo i u prilogu da čujemo, jedan od uslova koji po postojećem zakonu postoji za direktora je da poznaje korporativno upravljanje. Međutim, kada sve to piše u zakonu, a ne sprovodi se, onda veoma često, i ne samo u ovom slučaju, vlasti i političari su skloni tome da kažu, aha, ako nešto ne valja, umesto da primenimo zakon, evo, mi ćemo nešto da menjamo. Pa se onda često pribegava izmenama zakona. Jedna takva izmena je upravo sada u postupku pripreme. Dakle, koja? Doneće se novi zakon koji će delimično zameniti praktično postojeći zakon o javnim preduzećima, i to na način da predviđa da sva javna preduzeća republička moraju da promene svoj status u akcionarsko društvo ili društvo sa ograničenom odgovornošću. I šta to znači za nas? Za nas kao građane, jer se ta preduzeća finansiraju iz budžeta. Neka se finansiraju iz budžeta, a neka raspolažu ogromnim sredstvima, ogromnim javnim sredstvima, i uplaćaju praktično i deo svojih prihoda u budžet. To za građane možda neće ništa značiti, a možda će značiti puno. Za početak, transformacija iz statusa javnog preduzeća u akcionarsko društvo pruža mogućnost da neka od tih preduzeća budu prodata u celini ili delimično. To jeste bila najava neka za EPS i sumnja, oni su rekli od toga nema ništa. Pa, kako god bilo, pravna mogućnost će nastati od trenutka te transformacije. Da li će ona biti ispunjena ili ne, to zavisi naravno od odluke države, odnosno vlade, kao koja nastupa u ime vlasnika. Pa, ali prodaja je krajnji cilj? Pa, to je sumnja koja postoji u javnosti. Prodaja ne mora da bude, naravno, zlo samo po sebi. Može to da bude i u našem interesu, ali moramo da čujemo vrlo uverljive razloge zašto se to radi, a do sada nije bila praksa da smo ih čuli. Druga stvar koja će nastati kao promena je način izbora direktora, i u tom novom zakonu se predviđa da konkurs, da, on će se sprovoditi, ali na kraju imenovanje neće vršiti vlada Srbije, već skupština akcionara, gde opet sedi jedan predstavnik vlade Srbije, ako je to preduzeće 100% državnom vlasništvu. I to može da bude isto kao i do sada, i opet se predviđa mogućnost vršilaca dužnosti, i opet se mogu desiti situacije slične ovima koje su sada. Ali jedna posledica će biti direktno vidljiva, osim ako se ovaj zakon, odnosno sadašnji nacrt, ne bude promenio. Direktori javnih preduzeća po tom novom sistemu uopšte neće biti javni funkcioneri i neće podnositi svoje izveštaje o imovini, što je potpuni apsurd. A to je pak posledica promene načina njihovog izbora, koje se predviđa i novim zakonom. I šta će biti posledica? I autentični tumačenja zakona o sprečavanju korupcije. I šta će biti posledica ako se to usvoji? Dakle, posledica je znatno manja mogućnost da se vrši kontrola, recimo, njihovog imovnog stanja, da li su stekli nekakvu imovinu bez osnova tokom vršenja javne funkcije, neće morati da primenjuju pojedina pravila o sukobu interesa i tome slično. Dakle, jedna još gora pravna situacija od ove koju sad imamo, ako se nešto ne promeni, dakle, u fazi usvajanja tog zakona. I do tada, čak i da se direktori izaberu na konkursu, da li je moguće da zaista rade onako kako misle da treba, u sistemu koju mnogo čemu upravo zavisi od partije na vlasti? Pa videli smo na slučajevima nekoliko direktora koji su bili izabrani na konkursu i koji su posjedovali određenu stručnost, da to nije baš tako i da do smene može doći, kao što je recimo bio slučaj i sa gospodinom Obradovićem u EPS-u.
Međutim, mi imamo jedan još veći problem. A to je da posle decenija partijskog upravljanja javnim preduzećima i posle tačno jedne decenije potpunog ignorisanja konkursa kao načina izbora direktora u javnim preduzećima, iako postoji zakonska obaveza, niko, odnosno veliko je pitanje da li bi sada da vlada raspiše konkurs i da kaže evo, sve ćemo da profesionalizujemo, veliko je pitanje da li bi se javio iko na te konkurse ko nema unapred obezbeđenu podršku političke prirode da će biti izabran. Da, dotle je došlo i jedan od argumenata predstavnika vlasti jeste bio tokom svih ovih godina, nema dovoljno kadrova koji žele da se jave uopšte na konkurs. Pa, naravno da nema, pa ko je lud da se prijavi ako zna da njegov izbor može biti prvo zasnovan na nekim diskrecijenim ocenama unutar same konkursne komisije i da potom sve i da konkurs bude sproveden da vlada može jednostavno da odluči da ne imenuje direktora nakon konkursa i da sve to padne u vodu. Kada je reč o EPS-u, energetskom sistemu, postoji tu još jedan sloj ove priče. Višegodišnje istraživanje Insajdera pokazalo da je jedan od ključnih problema EPS-a angažovanje firmi koje su ranije izdvojene upravo iz tog javnog preduzeća, iz tog sistema, bilo da su ono među vremenu privatizovana ili da su ostala u državnom vlasništvu. Poslovanje EPS-a opterećeno je preduzećima takođe sa Kosova, koje formalno postoje, ali imaju zaposlene, ali ne upravljaju imovinom još od 1999. godine i to je poznata stvar. Kako savjetnici sada ovi iz Norveške mogu da pomogu da se reše takvi strukturni problemi? Da, to bi bilo veoma zanimljivo videti kakve će oni savjete da daju. Ono što je sasvim izvesno, da u javnim nabavkama, ne samo u EPS-u, postoje ogromni problemi i veoma česte situacije gde se te nabavke kreiraju tako da se favorizuje unapred odabrana firma i da praktično nikakve konkurencije na kraju i nema. Tako da to je nešto za što nam takođe ne trebaju, naravno, norveški savjetnici. Samo je potrebno da državni organi koji su nadležni za kontrolu javnih nabavki to češće čine. Dakle, i primenjuju zakon koji već postoji. Primenjuju zakon koji već postoji, ali ono što je kod javnih nabavki posebna slabost, to je da prema našoj računici tek negde oko pola 1% postupaka javnih nabavki bude uopšte podvrgnuto bilo kakvom vidu spoljne kontrole. I ako je toliko mali deo tih postupaka koji su kontrolisani, onda naravno da se isplati onima koji žele da nešto nameste, da uđu u takve radnje, jer mala je verovatnoća da će biti kažnjeni. Ali evo, ako je problem u EPS-u suštinski, su javne nabavke, da li je to moguće uopšte rešiti, gospodine Nenadiću, u tom preduzeću ako se ne uspostavi sistem u celoj zemlji? Naravno da bi bilo bolje da se uspostavi sistem u celoj zemlji, pre svega recimo kroz veći broj nabavki koje bi kontrolisala Kancelarija za javne nabavke, ali i kroz adekvatne reakcije nakon što Državna revizorska institucija ukaže na to da se taj zakon otvoreno krši. I odgovor je bio svojevremeno, neka oni rade svoj posao. Ima još jedna, naravno, to ste u pravu, da to je tipično ukazivanje, jel da pustimo nadležne da rade, a onda oni ne rade ništa. Tužioci. Znači, evo, imamo pravosudnu reformu. Jedna od stvari je da će tužioci dobiti i formalno veću samostalnost. I velika manjkavost u sistemu kontrole javnih nabavki je to što se krivična dela koje postoji vezano za javne nabavke veoma retko goni i onda izostaje taj element zastrašivanja pretnjom neke kazne. Dakle, delo je loše formulisano, treba da se popravi, ali imamo pravo kao građani da očekujemo od tužilaca, ne samo da čekaju da im neko dostavi dokumentaciju, već da i sami prema uočenim obrascima nameštanja i koruptivnog ponašanja istražuju veći broj slučajeva javnih nabavki. I reaguju. Najlepše vam hvala na razgovor. Hvala vam. Gospodin Kreb bio je Nemanja Nenadić iz Transparentnosti Srbija. Slučaj nestanka Beograđanke Ane Volš od danas je zvanično slučaj ubistva za koje je optužen njen suprug sa kojim ima troje dece.
Pred sudom u Queensu danas se pojavio Brian Walsh, koji je optužen za ubistvo supruge Anne. Tužilac je rekao da se veruje da je on ubio i raskomadao njeno telo. Brian Walsh je potvrdio da je razumeo optužnicu, ali na pitanja nije odgovarao. Njegovo sledeće pojavljivanje pred sudom zakazano je za 9. februar. Ostaje u pritvoru bez mogućnosti kaucije. Nestanak 39-godišnje Anne Walsh, koji se gubi trag prvog dana nove godine, prijavljen je 4. januara. Okružni tužilac saopštio je da je nastavak istrage omogućio policiji da pribavi nalog koji Briana Walsha tereti za ubistvo supruge, ali ne navodi da li je pronađeno telo Anne Walsh, niti koji su dokazi naveli tužioce da veruju da je mrtva. U nastavku istrage policiji je odobren nalog za hapšenje Briana Walsha po optužbama za ubistvo supruge. On će biti prebačen u sud kako bi se izjasnio o optužbama za ubistvo. Dodatni detalji u istrazi, dokazi u vezi sa optužbama, verovatno će biti predstavljeni na suđenju. U ovom trenutku neće biti otkriveni. Anne Walsh poslednji put je viđena 1. januara, kada je trebalo da otputuje za Vašington, ali se nije ukrcala u avion. Prijatelj koji je sa porodicom Walsh dočekao novu godinu, rekao je da nije bilo naznaka da bi tako nešto moglo da se desi. Anin nestanak policije prijavio njen poslodavac 4. januara. Policija je potom u podrumu kuće Walshovih pronašla krvavi nož, a otkriveno je i da je odmah po njenom nestanku njen suprug potrošio oko 450 dolara za sredstva za čišćenje. CNN je saopštio i da su u istoriji internet pretrage na Brianovim uređajima pronađeni upiti poput kako se rešiti tela žene od 52 kilograma i kako raskomadati telo. Na deponiji u blizini zgrade u kojoj živi njegova majka pronađeni su predmeti koji su takođe predmet istrage. Prvih dana po prijavi nestanka policija je saopštavala da Anin suprug Brian sarađuje u istrazi, da bi potom bio priveden zbog ometanja istrage. Izjave koje je davao, pre svega o svom kretanju, bile su kontradiktorne. Pred sudom se izjasnio da nije kriv ni po jednoj tački optužnice, posle čega mu je određen pritvor i kaucija od pola miliona dolara. To nije bilo prvo pojavljivanje Briana Walsha pred sudom 2021. godine. Osuđen je za prevaru i prodavanje lažnih slika Andya Warhola, zbog čega je od tada sa nanogicom bio na uslovnoj kazni, sve do pre 9 dana. Pre 6 dana Zavod za javno zdravlje u Požarevcu prijavio je više slučajeva malih boginja u Smederevu. Broj obolelih se, nažalost, povećava. Male boginje potvrđene su kod 11 osoba sa teritorije Smedereva, kod 8 nevakcinisane dece mlađe od 2 godine i 3 odraslih sa nepoznatim i nepotpunim vakcinalnim statusom. Od početka nedelje potvrđeno su 2 slučaja u Požarevcu i 1 u Beogradu, a sumnja se i na 1 slučaj u Kikindi. Pedijatar Snežana Rsovac, koja je juče bila gost Markera, najavila je da nam preti epidemija malih boginja, jer sve manje roditelja vakciniše decu MMR vakcinom. Napomenula je i da ta vakcina ne uzrokuje autizam, već da štiti od teških oblika malih boginja. U 20 sati na programu je dokumentarni film Mein Kampf, Manifest mržnje. U 22 sata gledajte Insider intervju. Gost Jugoslava Ćosić je Branko Ružić, ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Gledali ste Marker.